Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Olimpijada u Baku polako ulazi u završnicu. U svakom kolu na delu imamo okršaj vodećih timova. Apsolutni derbi kola je bio duel Amerike i Rusije, završen nerešeno sa dva remija na prve dve table i sa po jednom pobedom crnim figurama na trećoj i četvrtoj tabli. Ukrajina i Indija su uspeli da zabeleže pobede protiv Gruzije, odnosno Engleske, i da se pridruže Americi u vrhu. Treba i pored toga istaći pobedu Azerbejdžana, kao i pobedu Norveške, i treći čak po redu poraz Kine, koja je ovim porazom protiv Mađarske potpuno, da kažemo, ispala iz trke za ne samo zlatnu medalju, odbranu prvog mesta, već uopšte čini se da su ispali iz trke za prva tri mesta. Posebno treba istaći i sjajnu igru tima Mađarske, koji na ovoj olimpijadi je znatno oslabljen u odnosu na prethodnu, na kojoj su bili treći. Dakle, igraju i bez Judit Polgar i bez Petera Leka, ali opet uspeli da se drže pri vrhu. Tim Srbije očekivano savladao Kolumbiju, ono što raduje jeste maksimalan rezultat 4-0 i nadajmo se da će u narednom kolu protiv Moldavije biti igrači svi raspoloženi za borbu, jer i tu je moguće postići pobedu tim Moldavije kada se sve uzme u obzir, dakle svi četiri tabli, nije jači od srpskog tima. Dakle, posle 8 kola u vodstvu imamo 4. Imamo 3 tima sa po 14 poena i još 3 tima sa 13 poena, ali treba reći da svi timovi koji se trenutno nalazi na 12 poena mogu u suštini do kraja konkurisati za jednu od medalja, jer sve naravno zavisi od toga ko je s kim igrao, ko još nije, i neki od timova će imati značajno lakše, neki teži raspored u preostala 3 kola. U sledećem kolu će biti interesantan, naravno, duel Norveške i Amerike, i vidjet ćemo kako će se suprostaviti tim Norveški, da li će uspjeti da otkine, kažemo, bar jedan poen Americi, što će naravno zavisiti puno od toga da li će Magnus Carlsen, recimo, imati bele figure protiv Caruana ili ne, ali treba naravno iščekivati takav duel. U ženskoj konkurenciji, opet, dakle, kao i u muškoj, na prvoj tabli je viđen duel između timova Amerike i Rusije, ali ovde je, dok je, da kažemo, u muškoj konkurenciji bilo praktično neizvesno ko je tu favorit, ili da kažemo su šanse bile 50-50, u ženskoj konkurenciji su se davale mnogo veće šanse timu Rusije, koji je jači, značajno jači po rejtingu, ali su Amerikanke uspele da zabeleže pobedu u jednom čudnom meču. Pre svega na prvoj tabli je viđena veoma interesantna partija između Aleksandre Kostenjuk i Irine Kruš. Partija je čudna zbog toga što je u jednom trenutku praktično američka igračica insistirala na tome da je došlo do ponavljanja poteza 3 puta, da je postignut remi, onda su pozvani arbitri, partija je zaustavljena, sat je zaustavljen i proteklo je dobrih 20 minuta, pola sata u proveri da li je u stvari su ispunjeni uslovi za remi ili nisu, i kada su se vratile za tablo, jer su se ispostavilo da nema uslova za remi, očigledno da je ovaj prekid mnogo više poremetio Aleksandru Kostenjuk, i ona je pretrpela poraz u ovom meču belim figurama. Dakle, izuzetno veliki uspeh Amerike u ovom meču. Naravno, pored ostalog treba istaći ubedljivu pobedu naravno Kine i samo nerešen ishod Ukrajine protiv Mađarske. Tim Srbije u ovom kolu je igrao jako dobro i savladana je Kanada prema očekivanju 3-1. U sledećem kolu sledi meč protiv tima Nemačke, koji je značajno jači, tako da bi tu i nerešen ishod bio zaista veliki uspeh. Dakle, sada na prvom mestu imamo timove Kine i Amerike. Treba reći da je Rusija značajno pokvarila šanse za odbranu zlata ovim porazom, dakle zaostaju 2 poena, što je pogotovo u ženskoj konkurenciji puno. Isto tako i Ukrajina na 12 poena i bit će zaista teško uhvatiti, da kažemo, Kineskinje do kraja ovog takmičenja. A sada ćemo naravno pogledati i nekoliko zanimljivih partija iz ovog kola. Najprije ćemo pogledati šta se dogodilo u partiji na trećoj tabli meča Rusija-Amerika. Belim figurom igrao je Jan Nepomnjašči, a crnim Wesley So. Dakle, još jednom je viđeno mirno, da kažem, italijansko otvaranje, veoma popularno,
ne samo na ovom olimpijskom turniru, nego uopšte u poslednje vreme. Beli tu, dakle, ne pretenduje neku veliku prednost, ali veoma, veoma retko trpi poraze. Ovo je pozicija koja je nastala iz otvaranja, dakle, posle 13 poteza i zaista igra je veoma izbalansirana. Sve su figure na tabli, dakle, nije razmenjen ni jedan pešak, ni jedna laka figura. I Sua je izveo manevar skakačem, dakle, najpre sa f6 na h5 i sada na f4. Napadnut je beloponji lovac belog i odlučio se za povlačenje ovog lovca na polje f1 Sua. Dakle, ništa problematično. I sada je došlo do veoma interesantne situacije. So, praktično, kao i prethodnu partiju koju smo gledali, koji je dobio protiv igrača iz Indije, dobija sve partije veoma mirno, veoma staloženo, bez ikakvih blještavih poteza, ali gotovo da igra bez greške. E pešak je uzeo na d4. I došlo je do razmene lovaca na polju d4 i d5. Dakle, ova pozicija je već sasvim solidna za crnog. Možemo reći da je bitku u otvaranju on sigurno rešio u svoju korist, jer beli nije postigao nikakvu prednost, ali sve je još uvek u domenu ravnopravnog. e5. Beli e pešak će igrati veliku ulogu u nastavku partije, jer će se pomicati još malo napred i u velikoj meri će zaokupljati crne figure. Odmah sledi f6, dakle, postavlja se pitanje ovom pešaku. Naravno, beli ne može uzeti na f6, jer odmah jako uvodi u igru crnu kraljicu. Sledi potez topa 3, što je naravno uvek skopčano sa idejom kada je, dakle, iskorišćena mogućnost da se odigra a2-a4. Već smo više puta govorili o tom novom potezu u italijanskoj partiji, koji omogućava ne samo uvođenje topa liftom preko trećeg reda, već omogućava iskakaču da manevriše sa polja b1 preko a3 na c2. I interesantna odluka je, pešak je uzeo na e5, d pešak je uzeo na e5, dakle, to je taj e pešak koji će igrati veoma značajnu ulogu, ali čini se da je crni već, da kažemo, negde nadmudrio belog u ovom trenutku. a5 neophodno kako bi se sprečilo a4, a5 belog, kraljica c1, kraljica e7 i praktično u fazi smo mirnog manevrisanja, s tim što očigledno da ovakva spora pozicija puno više odgovaraju Sou. Nepomnjašći je veoma dinamičan igrač, odličan taktičar i moguće da je i loše izabrao otvaranje, da kažemo, nije dobro izabrao otvaranje baš za ovog protivnika protiv kojeg je danas igrao. Skakač d4 i skakač e6. Vidimo da se ne protivi razmeni svog belopoljnog lovca za belog skakača. So, što je interesantna odluka, ali je naravno skopčena sa tim da se snažno uvede top u igru. To se dogodilo. Skakač uzeo na f5, top je uzeo na f5, lovac d3 i top f4. Veoma, veoma nezgodan položaj topa. Čini se da to nije ništa posebno još uvek, ali pokazaće se da su beli pešaci puno slabiji od crnih i da crna kraljica postiže značajno veću aktivnost od bele. U ovom trenutku se odlučio nepomnjašći za razmenu na polju g6, ceneći da time kvari crne pešake i da je to izvestan plus za njegovu poziciju. Ali došlo je do udvajanja crnih topova po f liniji. Dakle, i dalje imamo potpuno materijalnu ravnotežu, možemo čak i reći da beli ima zdraviju pešačku strukturu, ali crne figure stoje puno aktivnije. Top f3 i kraljica b4. Dakle, ova napetost između topova po f liniji neće moći dugo da opstoji, doći će do razmene bar para topova, ali problem predstavlja to što beli prosto ima previše slabih pešaka. Top je uzeo na f4 i naravno top je uzeo nazad na f4. Treba reći naravno na ovom mestu da je b3 nemoguće. Dakle, to bi se ovako izčinilo moguće na taj način da štiti oba pešaka, ali onda je top d4. Izuzetno jak potez i praktično beli je u iznudici, on ne može pomeriti nijednu figuru na iole dobar način, pogotovo ukoliko bi
sad inicirao i ovu razmenu. Dakle, ovoj poziciju nemoguće igrati belim figurama. Stoga se odlučio za praktičnu odluku, ali odluku koja će ga na duže staze dosta koštati nepomnjaču. On dakle daje jednog od ova dva pešaka, naravno na crnom je da vidi kojeg će uzeti, ali je ocenio da mu je to bolje nego da ulazi u onako pasivnu poziciju koja bi nastala nakon poteza b2, b3. Dakle, top je uzeo na f4, top uzima, skakač f3, dakle prosto mora da nekako rasplete svoje figure kako bi sprečio onaj potez koji smo naznačili, top d4, onda bi praktično kraljica i skakač bili zamrznuti, ali sada izgubio jednog od pešaka, odlučio se za pešaka na polju a4 so. Ova partija je već sada u suštini rešena. To je ono što pleni u igri mladog američkog igrača, dakle, veoma precizno i mirno igra, čeka, da kažemo, najmanju nepreciznost protivnika i onda rutinski privodi partiju kraju. Naravno, sad je usledilo dosta manevrisanja i dosta kalkulisanja kako bi se i ispunio, da kažemo, obrazac sa potezima do vremenske kontrole i kako bi se došlo do novog vremena za razmišljanje, dopunskih 30 minuta. Vidimo još jednu karakterističnu poziciju, dakle so ne beže od razmene kraljica, zato što ispravno ceni da je svaka završnica za njega bolja. Mi vidimo da on praktično na kraljevom krilu u ovom trenutku ima 4 pešaka, naspram samo jednog pešaka belog i tu završnicu apsolutno nikako ne bi mogao beli da održi. Naravno, nepomnjašči ne dozvoljava razmenu kraljica, top f4, top c3, dakle, pokreće se a pešak crnog, h4, tamo gde je jači, dakle, pešački na kraljevom krilu, beli pokušava doći do kontra igre, ali pozicija je već, možemo reći, potpuno dobijena za crnog. Naravno, pokušaj je bio u nekoj diverziji ideji, ne samo da se uzme ovaj pešak, već da se recimo onda uskoči iskakačem, eventualno da se nekako razmene eventualno iskakači na polju g5, kada pešak uzme onda top prebaci na h liniju i tako nekako ugrozi i crni kralj, ali naravno sve to preseca mirno so potezom kraljica e4, centralizacija, naravno opet se nudi razmjena kraljica koju beli ne može prihvatiti, skakač d4, sada je neminovna razmjena skakača, s tim što ne želi sam da uđe prvi u ovu razmjenu beli, već jednim tempom na crnu kraljicu praktično prinuđuje crnog da to učini ovim među potezom šaha, pešak uzima, kraljica se povlači, sada su pokvareni beli pešaci i pozicija je sve lošija i lošija za nepomnjaščog. E6, poslednji adut, ali ovaj pešak ne može daleko odmaći. Problem je u tome što su uzimanjem na f3 dodatno oslabljeni i ostali beli pešaci, dakle, njih je nemoguće odbraniti. Top uzima na h4, veoma mirna, da kažemo, materialistički orijentisana igra soa, koja igra veoma precizno. Top e4, vidimo koliko je beli već, da kažemo, svestan težine svoje pozicije kada u značajno lošijoj situaciji nudi razmenu topova. Do toga je i došlo, kraljica je uzela na e4, sada ima čak 3 pešaka više već crni, s tim što je naravno nemoguće odbraniti pešaka na polju e6. Kraljica d2, pao je pešak na polju e6 i povučeno je svega još nekoliko poteza. Vjerojatno je nepomnjašči pokušao na svaki mogući način, jer je ovo bila poslednja partija koja se igrala u ovom meču, da dođe do neke kontra igre, eventualno nekog večitog šaha, ali problem je u tome što se kralj mirno može skloniti na h liniju i izbeći svaku eventualiju. Do toga je u stvari došlo, evo kraljica d6 i b4, dakle napreduju pešaci i spasa nema. U ovom trenutku je nepomnjašči predao partiju. Sledeća partija koju ćemo pogledati je ujedno i partija na četvrtoj tabli ovog meča, dakle meča Rusija-Amerika, partija između Raya Robsona i Aleksandra Griščuka i od samog početka, dakle uvodnih poteza, se videlo u stvari da
Oba igrača su zadovoljna od Eremije. Griščuk se opredelio za berlinsku odbranu, ceneći možda da će u nekoj završnici nadigrati rivala koji je prilično manje iskusan, a dokaz da i Beli se zadovoljava mirnim ishodom jeste da u ovom trenutku, dakle, posle rokade skaka C4, on ne povlači, znači ne povlači potez D2, D4 koji bi vodio u čuvenu berlinsku završnicu, već potez top E1 koji je notorno poznat kao remi mehanizam. I zaista, partija je tako i tekla da je nakon 15 poteza bilo iscrpljena praktično svaka mogućnost igra na pobedu. Ovo je veoma poznata forsirana linija i izgledalo je do duboko u središnicu da su šanse za bilo kog igrača da igra na pobedu zaista, zaista male. Ovo je pozicija nakon 28 poteza u kojem je već negde donekle, da kažemo, ukoliko možemo reći da je neka strana jača, to svakako crni. Njegov top je ovladao jedinom otvorenom linijom na tabli, a uz to ovo je tipična pozicija u kojoj skakač ima dominaciju, odnosno dominira nad lovcem. Puno je pešaka na tabli i belopoljac belog nema previše, da kažemo, uticaja na igru, prilično je sputan crnim pešacima. Ali šanse da se dobije ova partija, znači ova pozicija, je verovatno od 20 odigranih jedna. I to je baš ova jedna koja se dogodila. A posebno mi je bitno da detaljno pokažem ovu završnicu, zbog toga što je ovo tipičan način, odnosno tipičan primer kako i veliki igrači, odnosno vrhunski velemajstori, mogu da kiksnu, odnosno da veoma neprecizno odigraju završnicu. Top E1, naravno, Beli ispravno pokušava da parira po E liniji i razmena topova je neizbežna, dakle, nigde nije mogu svog topa povući Griščuk. Dakle, pozicija se još više simplifikovala i čini se da zaista nema previše izgleda da se igra na pobedu. Ovde je već mogao praktično komotno biti zaključen remi, ali Griščuk je, želeći da zaigra ipak oštro i da ceneći da ne može izgubiti, povukao potez G7, G5, dakle pokušava da pokrene pešake kraljevog krila, ceneći da ipak ima nešto veće šanse, ako ni zbog čeg drugog, bar zbog značajno većeg iskustva i rutine. F4, H6, A4, dakle sada oba igrača povlače poteze pešacima, praktično trošeći tempove rezerve koje imaju, i na ovom mestu potez kralj F1, ispravan potez, dakle ideja da se kralj pridruži ostatku trupu u sredini table, ceneći da će biti potreban u završnici. Bilo je moguće eventualno i činilo se logičnim, recimo kraljica E5, jer ukoliko bi postigao i razmenu kraljica, Robson bi bio zaista veoma, veoma blizu remiju, pogotovo što ovu razmenu teško može Griščuk odbiti. Vjerojatno bi nastavio sa kralj G7, ali problem je u tome što je i skakač napadnut, kraljica ga štiti i teško bi mogao da ispetlja svoju kraljicu, ali kralj F1 nije nikako greška. Skakač je 4, ovaj skakač je sada sjajno centralizovan. C4, kralj G7 i sada verovatno greška C5. Očigledno je da mladi američki velemajstor ipak puno slabije vlada završnicama nego što to pokazuje njegova opšta šahovska snaga. To uopšte nije redak slučaj, ipak na savremenom nivou igre, pogotovo mladi igrači, to pogotovo oni van, da kažemo, Sovjetskog saveza i tih područja, mnogo više posvećuju pažnje otvaranjima i taktici, i onda kada dođe do ovakve situacije ne razumiju šta treba da čine. Naravno da ova napetost ide u prilog strani koja je slabija, to je Beli, i on ne treba prosto da zatvori poziciju, ona će biti mnogo lakše crnom koji je jači da igra na ostatku table sa dominantnim skakačem. Znači, ili nije razumeo da je uopšte slabiji u ovom trenutku, ili prosto nije znao kakav je metod borbe. Dakle, C5 je prilično gruba greška u ovoj fazi partije, jer prosto crno grešava jedne brige i više ne mora uopšte, da kažemo, da vodi računa o damenom krilu, može se potpuno skoncentrisati na igru na kraljevom krilu. G5 uzeo na F4, G5 uzeo na F4 i sada kraljica H4. Dakle, ovo je već veoma problematično. Kralj prilazi, dakle, veoma problematično. Eventualno se činilo da je lovac H3 interesantan kontraudar.
da taj potez bi imao nekog rezona sa razmenom ova dva pešaka i potkopavanjem skakača na polju E4, ali Robson je odlučio da preseče ovu poziciju uzimajući skakača na polju E4, F pešak je uzeo na E4 i ovo je sada pozicija apsolutno jednostavno dobijena za crnog. Naravno, najveći problem za belog je što on sada mora forsirati razmenu kraljice, jer nema šansi da odbrani na drugi način svog pešaka na polju H2. Stoga je usledio potez kraljice F2, razmenjene su i kraljice i pozicija je sada lagano dobijena za crnog. Naravno, kralj F6 i sada kralj G3, gruba greška, ali grešku već puno slabije poziciji. Mogao je nešto duže dolevati, naravno recimo potezom H3, ne ulećući, da kažem, u opoziciju na ovako ishitre način. Naravno, ti bi se tempovi potrošili, došlo bi u sferi sve na isto. Posle H5, H4 ide E3 i opet, dakle, kralj mora krenuti za ovim pešakom i gubi. Ali kralj G3 još više ubrzava upravo u varijantu koju smo pokazali. Naravno, kralj F5, H3, H5 i posle H4 opet sledi E3. Problem je u tome što je beli u iznudici, on ne može sačuvati ni jednog od svoja dva pešaka, dakle ni pešaka na H, ni pešaka na F liniji, ukoliko želi da zaustavi crnog E pešaka. Kralj F3, naravno, padaju lagano crni pešaci, posle poteza kralj G3, Griščuk je odigrao kralj G4, naravno pašće i pešak na polju H4 i onda će crni H pešak biti nezaustavljiv. Dakle, školski jednostavno dobijena završnica, otvaranje su oba igrača odigrala ravnopravno, da kažemo kao velemajstor i srednješnicu, a prosto je fascinantno u kojoj meri je opao nivo igre američkog igrača u ovoj završnici koja je bila potpuno ravnopravna. Dakle, jasno je da on zaista značajno slabiji u tom delu igre u odnosu na ostatak svoje šahovske moći. Ovo je bila pobjeda koja je dovela Rusiju u vodstvo u meču, ali kao što smo videli, So je uspeo da izjednači taj meč završen rezultatom 2-2. Verovatno najlepša partija ovog kola viđena je u meču između Ukrajine i Gruzije na prvoj tabli. Belim figurama igrao je ekstravagantni gruzijski velemajstor Badur Jobava, a crnim Ruslan Ponomarev. Dakle, sudar dva igrača koji ne mogu biti različitiji, da tako kažem, jedan od drugoga po stilu. Dakle, dok je Ponomarev čvrst igrač klasičnog stila, veoma tehnički potkovan, Jobava je veliki eksperimentator za tablom, koji postiže ili sjajne pobede u nizu ili gubi katastrofalno, ali gotovo da nema otvaranja gde on nije neku glavolomiju uspeo da postigne, odnosno da pronađe neke sasvim specifične puteve borbe. Sjajan je taktičar, ali igrač koji ne može da u kontinuitetu postiže rezultate na visokom nivou. Naravno, ovaj turnir igra jako dobro. D4, skakač F6, skakač C3, D5 i lovac F4. Dakle, u samom startu imamo otvaranje koje se ne može klasifikovati, dakle ovo je ono što zovu igra daminog pešaka, pošto nemamo adekvatnije ime za ovo otvaranje, prosto on želi da igra šah od prvog poteza, dakle jedan nekonvencionalan pristup, neki bi rekli neozbiljan, ali njemu to polazi za rukom, a sve što uspeva je svakako ispravno, tako. Dakle, C5, E3, razmena pešaka na polju D4, A6, lovac D3, dakle, oba igrača polako mobilišu svoje snage i razvijaju figure. B5, rokada i crn je spreman da rokeri, posle A3 kako bi se sprečilo, dakle, B4, lovac D7, H3 i crn je rokirao. Dakle, pozicija je potpuno ravnopravna, beli nema nikakvu prednost, on nije na tako nešto ni pretendovo, dakle, ovako se otvaranje ne bira da bi se postigla prednost direktno iz otvaranja i sve više igrača koji rezuju na ovaj način. Dakle, ovo je nešto što je nezamislivo, recimo, bilo 80-ih ili 90-ih, pa i ranije, ali pogotovo u zlatno vreme Kasparova, gde je prosto bio imperativ da se otvaranje mora igrati tako, da se postigne inicijativa, da se igra jaka linija i prosto je bilo neprihvatljivo da se igra bilo što je ispod optimalnog u otvaranju. A sada
je jedan specifičan trend uspostavljen, naravno najviše blagodareći Magnusu Carlsenu koji isto igra ovako, dakle neambiciozno otvaranja. I mnogi igrači prosto prihvataju takav sistem igre. Interesantno je to da mnogi stariji igrači koji su igrali za vreme Kasparova i koji su tada igrali na inicijativu i igrali su uvek ona najoštrije moguće otvaranja poput Kramnika, na primer, pa čak i Anand, sad igraju veoma često ova nekonvencionalna spora otvaranja poput londonskog sistema i tako dalje. Top F1, skakač A5, dakle, povučeno je 13 poteza i zaista ne izgleda da je Beli postigao ništa posebno, a partija će biti završena za svega 7 poteza. Dakle, zaista fascinantno, vidjet ćemo u stvari šta se dogodilo. Crni svakom slučaju čini se da planira akciju na daminom krilu da je jači, dok Beli pokušava da se ustremi na rokadni položaj crnog kralja. Skakač G3 i top sa F na C8. Dakle, crni igra u poziciju praktično kao neku vrstu sicilijanske odbrane, tako su i nekako i postavljanje njegove figure. Potez top sa F na C8 nije slab, ali je podcenio naravno mogućnost skakač F5 u kombinaciji sa taktičkom ugroženošću lovca na polju E7. Verovatno, to isto takođe, znači, za dobre poznavaoce, ono će primetiti motiv koji se često javlja u sicilijanskoj odbrani sa ovim taktički ugroženim lovcem na polju E7. Ali očigledno da nije dobro iskalkulisao ovu poziciju do kraja Ponomarjov, jer je dopustio ovakav, čini se na prvi pogled, prozaičan udar. Dakle, skakač F5, pešak uzima, top uzima na E7 i lovac E6. On je očigledno cenio da će sada biti nemoguće izvući iz zarobljeništva ovog belog topa i da u nastavku u svakom slučaju uspeće da postigne prednost, da će prosto eliminisati topa napadom i da je cena za koju je za to platio, dakle, davanje lovačkog para i donekle kvaranje pešaka, razumna cena. Ali propustio je sjajan potez Jobave koji očigledno sve ovo ima u vidu još kod poteza skakač G3 i pripreme za skakač F5. Dakle, to je potez lovac H6. I praktično rečeno u ovom trenutku je već ova partija izgubljena. Čak i u slučaju najbolje odbrane, recimo skakač H5, beli lagano gomila trupe, dakle, sledi uzimanje na F5 kako bi se pomerio lovac, a top naravno planira da uđe u igru preko trećeg reda. Dakle, ovo je nemoguće braniti zbog toga što su crne figure zalutale na daminom krilu. Ali odlučio se za drugačiji potez Ponomarjov, dakle, pešak je uzeo na H6 ponuđenu žrtvovanu figuru, kraljica uzela na H6, sada je crni jači za čitavu figuru, ali ne može odbraniti poziciju. U partiji se Ponomarjov odlučio za kontranapad, dakle, top uzima skakača na polju C3, dakle, vraća figuru i pokušava da generiše kontranapad, naravno povezan sa uzimanjem i na D4 i tako dalje. Vidjet ćemo čega je to dovelo. Moguće da je nešto bolja odbrana bila povlačenje lovca na D7, naravno sa jasnom idejom da se štiti kraljicom skakač na polju F6, ali onda bi usledilo mirno top sa D na E1, dakle sada se pretnje gomilaju, ukoliko kraljica D4, što je najrazumnije, top naravno ulazi u igru preko trećeg reda i crn ima veoma, veoma malo mogućnosti. Top C6 je naravno jedino što može da učini kako bi održao poziciju aktivno. Naravno, sada beli može nastaviti na dva načina. Mnogo je ubojitiji način kraljica G5, dok top G3 nije toliko dobro sada zbog toga što je moguće skakač G4, veoma nezgodno. Dakle, blokirano je dejstvo topa, a imamo i otvoren napad na belu kraljicu. Praktično je bilo iznuđeno top G4, kraljica mora uzeti na G4 i ova pozicija ne ide u domenu ravnopravne, jer se praktično razmenjuju kraljice i crni može ovo održati. Naravno, treba reći da je nemoguće uzeti pešakom topa na G4 sada zbog toga što sledi lovac uzima H7 mat, mislim mat u sledećih nekoliko poteza sa poznatim mehanizmom koji smo više puta pokazali. Dakle, sad se pomera lovac i ovaj mehanizam vam je poznat.
Dakle, top G3 ovdje ne bi bilo dobro, ali kraljica G5 bi bilo sjajno. Naravno, neophodno je kralj H8 i sada pada pešak na polju F7. Jedina odbrana je top G8, ali posle poteza kraljica H6, top mora štititi i sledi forsirani mat. Znači, izuzetna dakle, igra. Dakle, ovo je nemoguće odbraniti. To bi sve bilo u najboljem mogućem scenariju za crnog. Dakle, ideja u potezu lovac D7 kako bi se učvrstio skakač, uzelo na D4, podigao top i da nekako se nada crni da bijeli neće pronaći sve najbolje poteze. Ali top C3, top uzima skakač na C3, što je Ponomarjov odigrao u partiji, direktno gubi. Naravno, ono sledi kraljica G5, šah, kralj F8, pada skakač na polju F6, i sada je nemoguće pronaći bilo kakvu odbranu za crnog. Dakle, paradoksalno, ali on sad nema poteza. U partiji se odlučio za uzimanje važnog belopoljnog lovca na polju D3, ali posle CD3 pokazalo se to nedovoljnim. Žalosno, ali ovaj napadnuti top na polju C3 ne može nikako da se vrati u igru na kvalitetan način. Nameću se dva polja. C7 kako bi se pariralo belom topu, ali onda jako lovac uzima pešaka na polju F5 i sada je nemoguće odbraniti crnu poziciju, čak i na top uzima na E7 sledi ovakav mat, dakle to je nemoguće braniti. Povlačenje na C6 je takođe na prvi pogled rezonski da bi se štitio lovac, ali opet sledi lovac F5 i nemoguće je braniti zbog toga što ovo uzimanje je veoma, veoma problematično. Skopčeno naravno sa kraljica H8. U partiji je dakle viđeno top uzima na D3 i posle CD3, mada mogu uzeti top na D3, ali viđeno je CD3, odmah je predao Ponomarjov, dakle u 21. potezu, potpuno nemoćan zbog toga što je uzimanje jako, pešak ne može uzeti, a koliko kraljica uzme, onda je jak je šah preko polja H8 i pada i ovaj top. Dakle, briljantna pobjeda Jobave, dakle, zaista impresivna. Ni iz čega, iz jednog veoma sporog otvaranja, posle 15 poteza nije imao čak ni preimućstvo, čak nije imao ni prostornu prednost, a u 21. potezu već je morao da primi i čestitku svog protivnika. Nadamo se lepim partijama i u narednom kolu. I sve vas srdačno pozdravljam.